Tato, ne može, tata. Ne daj mu. Reci mu, vraćaj se. Pa ne mogu, pa ću čekaj ovdje, neću. Evo, daj će ovdje čekat, hajde ne razvali, hajde. Evo ga opet je taj ruke, je sve prave ruke. Ja. Gdje si, Megi? Ne vidim te, gdje si? Pa tu si. Tunnel, aha. Je li tata htio da uđe u tunnel? Pa... Aha. Pa tunel mali za njega, reci. Ej, Sofi. Moramo kupiti. Šta se smiješ? Sutra ćemo ići ti i ja u Walmart da kupujemo hrane, važi? Gledaj ti šta su oni koliko kutjetinu radovoda, Samo to unutra bilo. Taj tunel, jel? Molim sreću. Napravio je tunel, ne može doći u tunel, jel? Sačekaj još malo. Sačekaj. Furaj. Evo taj, right here. Ajde, razumijem što. Šta vi, Megi? Pa reci mu, srećo. Nije ovo tvoj. Ma nije ovo tvoj. Polako da se mi dogovorimo. Sestra Mila. Čuj tvoj tano. Nego čiji reci, to je sve moje. Aha. Get my noge, daddy. To drži taj šator, znaš. Vidiš, imaju ovdje ove šipke što ga drže.